Ako vam se svidi klip, ne zaboravite da lajkujete. I naravno, subscribe-ujte. Uživajte. It's my life, it is now or never. Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. Danas vam objašnjavam kako da skupite, ako vam je nov kanal, ako ste počeli da se bavite time skoro i tako dalje, kako da dođete do prvih 100 saba za nepunih 7 dana. Znači, mnogi se trude ovako, onako, ali je to sve pogrešno što radite. Najlakši način i najbrži način. Pod broj 1, nikako sub for sub, znači to nikako, znači ono, idete na one live streamove tamo koje pišete u komentare, ajde ti mene sub, ja ću tebi i tako dalje. Šta će vam to? Znači, šta će vama neki sub koji nikad u životu više neće da uđe na vaš kanal? Nego čisto da bi vam povećao ego, vidi ja imam 200 saba, a od toga 5 pregleda na klipu. Znači, šta će vam to? Da bi neko drugi rekao, vidi ima 200 saba. Vama trebaju aktivni sabovi. Znači, ljudi koji će stalno vas da gledaju, koji će da se bukvalno stave zvončić na vaš kanal i kad izbacite nov klip, da gledaju klip. A ne samo ajde sav sam zato što je on mene i ko ajde to je to. I neću više nikad uđem kod njega. Znači, vama trebaju aktivni članovi, tačnije aktivni gledaoci. Šta je potrebno da biste došli do prvih 100? Zašto kažem prvih 100? Zato što posle 100 ide sve brže i brže. Znači, meni je trebalo do 100 saba da stignem, trebalo mi je 5 meseci, jer nisam znao foru. Do 500 saba mi je trebalo još godinu i po dana, bla bla bla. Evo, recimo sad, posle 1000 saba, ja dobijem 5-6 saba dnevno. Tako da postaje lako do 1000, ali treba doći, kao što rekao, prvo do 100, treba napraviti nešto svog kanala. Prvi, kako se kaže, pravi način zapravo, da dođete za 7 do 10 dana do 100 saba, to je da pravite minimum 2-3 klipa dnevno. Znači 2-3 klipa dnevno, ako ste gamer, snimajte igrice neke, znači 2-3 klipa izbacujte dnevno, ako ste vloger, izbacujte 2-3 vloga dnevno, ako ste neki tutorial channel, izbacujte tutoriale 3 puta dnevno. To pod broj 1, znači izbacujte, punite svoj kanal bilo kakvim klipovima, mislim time što radite, kako se zove, igricama, tutorialima, vlogovima ili šta već radite, pevate, svirate gitaru, ili uopšte bitno. Znači, izbacujte 3 klipa dnevno, pod broj 1. Pod broj 2, smarajte ljude, znači smarajte ljude na Facebooku, vaše rođake, šaljite im linkove, budite dosadni ljudima, znači šaljite linkove, pogledaj moj klip, znači ne, ajde sabuj se na moj kanal, nego pogledaj moj klip, izbacujte na svoj zid klip vaš, Instagram, napravite vašu Facebook stranicu, napišite, znači ja sam nov kanal u razvitku, pogledajte moje klipove, planiramo buduće da radim to i to. Znači vama trebaju aktivni sabovi, trebaju vam ljudi koji će da kažu aha, čekaj da pustim njegov klip, vidi svidio mi se ovaj njegov klip, čekaj da uđem ovaj drugi klip, aha i on je dobar, evo dečko ima sab od mene, pratit ću njegove klipove. I to je to, znači 3 klipa dnevno, zašto 3 klipa, znači 2-3 klipa? Zato što ako vi pravite klipove jednom u 5 dana, YouTube je tako pravi, znači tako funkcioniše. Bukvalno ste u senci, ali vi ako pravite 3 klipa dnevno, 2-3 klipa, onaj koji se sabovao na vaš kanal, njemu će stalno da izlazi vaš, kako se kaže, YouTube kanal. A ako vi snimate jednom u 5 dana, on neće da izbaci posle ni taj klip koji ste vi izbacili. Znači, posle tih 5 dana, njemu neće čak ni da izađe taj jedan klip. A ako je sabovao na vaš kanal, znači stalno snimajte, smarajte ljude, znači pogledaj moj klip, planiram da snimam dalje, bla bla bla. I kako to ide? Dobijete prvih 5-6 saba, 10, nakon toga, ti ljudi koji su pogledali vaš klip, ako im se svidi klip, znači pošalju taj link nekom njegovom drugu ili drugarici, pa onda taj neki njegov drug prosledi nekom drugom i tako se širi i vi imate 100 saba za 10 dana, 7 do 10 dana, znači nikakav problem. Probajte to, ako ne uspe taj trik, pljunite me tu u lice, napišite mi slobodno u komentaru besni gameru ti si smrad, znači poslušajte moj savjet, nemojte one gluposti sub for sub, like for like i neke gluposti, vama to ne treba, vama trebaju aktivni članovi, a ne, kako se zove, samo brojke neke tamo, imam 200 saba, to što imam 2 pregleda na klipu, to nikom ništa, zajebi to. Znači, sledite ta 3 koraka i uspećete, znači ja vam prvi želim svu sreću u tome, zato što je, kao što sami znate, svi hoće da se bave, da budu youtuberi i tako dalje.
Ja sam uhvatio zadnji voz da stignem do tih 1700 saba koliko sad imam, bla, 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 ali to je to. I sad sabovi sami od sebe idu, više ne moram ni da šaljem nikom ništa. Ali kao što rekao, drugo sam ja. Kažem, ako napravite nov kanal, sledite 3, kako se zove, ta savjeta. Napisat ću ja ponovo i u deskripciji klipa šta treba da se uradi i ne brinite ništa. Želim vam svu sreću, puno para, da postanete partneri i posle delimo zaradu svi, idemo na piće, da se napijamo, da se drogiramo svaki dan, šalim se. Želim vam svu sreću, javite rezultate. Naravno, ako vam se svidio i ovaj moj klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte, kao što i znate. Pozdravljam vas puno i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!